dobro jutro svim našim gledocima. Mi se nalazimo u ulici Knjaza Miloša, lepo jutro ovde, saobraćaj, vidite i sami, živo je, a u zgradi u Knjaza Miloša broj 2 se već radi, eto, nema pauze, građevinska sezona u punom jeku, ti si prilike rekla u najavi, tako je, tema je energetska efikasnost, nastavak projekta iz prošle godine i to je povod što je naš i vaš gost ovog jutra, gospodin Bojan Ivković, gradski menadžer za energetiku. Gospodin Ivkoviću, dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Ja sam otprilike rekao, ali vi ćete to bolje od mene, zgrada ulici Knjaza Miloša, jedna završena prošle godine kod pošte, ulica Vojvode Stepe, setit će se naši gledoci, ovo je praktično nastavak projekta iz prošle godine. Da, mi se nalazimo ispred zgrade na kojoj se izvode radovi na energetskoj sanaciji objekta koji obuhvataju termoizolaciju fasade. Ovi radovi su nastavak radova iz prošle godine kada je prvi put gradska uprava raspisala javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije objekta. Prošle godine je bilo opredeljeno nekih 13 miliona dinara. Od tih 13 miliona odabrana su dva objekta za izvođenje radova. To su objekat u ulici Vojvode Stepe, broj 2, i ovaj objekat ispred toga se nalazimo. Na prvom objektu su radovi završeni prošle godine, na drugom se sada privršavaju. Prošle godine, pored sufinansiranja ovih radova, sufinansirana je izrada potrebne projektne dokumentacije za ovu vrstu radova. Sufinansirano je 9 projekata. Na osnovu tih projekata su u ovoj godini, na konkursu koji je raspisan i ove godine, stambene zajednice aplicirale za mogućnost sufinansiranja radova, tako da je komisija odabrala jedan objekat, to su više stambenih zajednica, objekat u ulici Dragoševu, koji će biti na kome će biti sufinansirani radovi energetske sanacije. Da pojasnimo, sada su te stambene zajednice, tu nastaju problemi i ona zakonska regulativa oko tog finansiranja. Osnov za ovo finansiranje, na osnovu koga smo i prošle godine krenuli u celu aktivnost, jeste donošenje novog zakona o stanovanju koji je dozvolio i mogućnost da lokalne samouprave sufinansiraju radove na investicionom održavanju više porodičnih objekata, stambenih zgrada. Jedna od tih mogućih mera investicionog održavanja jeste energetska sanacija fasade. Znači, po tom osnovu smo krenuli u sufinansiranje ovih radova. Vidim da je interesovanje veliko, imajući u vidu da je ovo praktično tek početak, tek što je ova ideja zaživela. Interesovanje jeste veliko. Na ovom konkursu ove godine se javilo 7-8 stambenih zajednica. Od tih 8, znači 2 ili 3 su na neki način spojene kroz ovaj projekat u ulici Dragoševoj. I pored tih zvaničnih prijava koje je naša komisija dobijala i koje je verifikovala i ocenjivala, imali smo i dosta interesovanja drugih zainteresovanih stambenih zajednica. Često su u poslednje vreme priča o energetskoj efikasnosti, to je budućnost. Sa vama smo već radili onu priču o školama, formiran je i, kako se to zove, gradski budžetski fond za energetsku efikasnost. U skladu sa državnom politikom u ovoj oblasti, zadnji zakon o energetici iz 2014. godine je formirao budžetski fond za energetsku efikasnost Republike Srbije. Na osnovu tog budžetskog fonda 2017. mi smo formili budžetski fond grada za energetsku efikasnost, iz koga bi se sufinansirale sve mere energetske efikasnosti, znači pored mera u zgradarstvu, poput ove, i mere u sistemima daljinskog grejanja, u sistemima unutrašnjeg osvetljenja, u svim oblastima gde je potrebno i bitno unaprediti energetsku efikasnost. U skladu sa tim, prošle godine smo takođe puštili javni poziv za raspodelu sredstava istog budžetskog fonda. To su bile dve mere. Mera ugradnja delitelja toplote na unutrašnju toplotu instalaciji objekata koji su vezani na sistem daljinskog grejanja, i druga mera su finansiranje izrada elaborata energetske efikasnosti kao neophodne dokumentacije za sprovođenje svih ovih radova. Prošle godine smo imali
znači po toj prvoj meri u tri stambene zajednice su ugrađeni delitelji toplote, za 8 stambenih zajednica su sufinansirana izrada elaborata i prvi utisci, ne utisci nego rezultati koje smo dobili nakon analize, da je ugradnja delitelja toplote dala veoma, veoma dobre rezultate. Shodno tom i ove godine kroz budžetski fond ponavljamo ove dve aktivnosti. Malo smo povećali sredstva, znači i izvršili drugačiju raspodelu, tako da je predviđeno oko milion i 800 hiljada za ugradnju delitelja toplote i oko 100 hiljada za izradu elaborata. Ceo taj konkurs biće objavljen otprilike petak ili ponedeljak za par dana. Jasno. Koji su uslovi učešća na konkursu, ako se ja dobro sećam, stambene zajednice treba da sakupe određena sredstva praktično da učestvuju? Taj konkurs ima malo drugčije uslove u odnosu na konkurs koji se sprovao i čije rezultate vidimo iza nas. Osnovni uslov jeste da objekat bude legalan, da budući korisnici sredstava učestvuju sa određenim iznosom sredstava i da na kraju, kad se završe sve aktivnosti, se od određenih službi, tehničkih službi toplane izvrši verifikacija da su te mere sprovedene, a nakon toga mi vršimo nezavisnu reviziju rezultata tih mera. Znači konkurs ili do kraja ove nedelje ili početkom? Petak ili ponedeljak biće objavljen i biće na internet portalu gradske uprave, na oglasnoj tabli gradske uprave i sredstvo informisanja biće obavešteno. I samo da, eto, iskoristimo priliku, znamo ugradnju onih kotlova u školama, čini mi se da je tu napravljen veliki pomak, da su i tu prvi rezultati zaista sjajni. U ovom trenutku se završila druga grejna sezona, imamo projekciju rezultata finansijskih rezultata i efekata druge grejne sezone, zato što to možemo tačno reći tek oktobra mjeseca. A sa velikom sigurnošću mogu da kažem da su rezultati ove sezone još bolji nego rezultati prve sezone. U prvoj sezoni smo imali uštedu 31% u odnosu na referentni period ili u novcu oko 8 miliona dinara. Sada su naše projekcije da će uštedu u novcu ići negde oko 9,5 miliona dinara u odnosu na referentni period. Eto. Projekat javno-privatnog partnerstva daje rezultate, jednostavno energetska efikasnost, ulaganje u ovoj oblasti je budućnost i to je neka poruka i ovog razgovora sa gospodinom Bojanom Ivkovićem. Dobro je što je grad Pirot u ovoj priči i što se to ovi projekti realizuju. Dunja, toliko za ovog jutra iz ulice Knjaza Miloša, mi moramo da se sklonimo, gust je saobraćaj da ne nastradamo, eto da se našalim, Daniel Kop, toliko za ovo jutro.